Završio sam obuku za digitalni marketing i pre svega mogu da kažem da sam imao jednog predobrog mentora koji je uvek tu bio uz nas, koji nam je davao savete, preneo neka iskustva i tako, šta da kažem, ovaj digitalni marketing je sam po sebi jako širok pojam i mi smo naučili mnogo toga, donekle meni je to nekad i bio hobi, a sada sam, da kažem, naučio kako to mogu i da unovčim.